Šok. Marko Đedović i Gagi Đugani ne prestaju sa sukobom od početka emisije. Zadruga Narod pita. Đedović i dalje navodi sve Gagijeve postupke iz zadruge i generalno iz života koje ga čine lošim čovekom, kako on kaže. Kakav je čovek koji, na primer, zlostavlja svoju ćerku, koristi supstance, maltretira je? Pitao je Đedović. Jako si bezobrazan. Navodiš sve ono što sam ja radio, ali udaraš da sam loš čovek. Ja mislim da si baš ti loš čovek, to si pokazao, narod te ne voli, rekao je Gagi. Da li dobar čovek maltretira majku svoje dece, bije svoju ženu? Ti si smrad, nasilnik, g raspalo i smrdljivo. Hoćeš platiti alimentaciju Nini? Znam da bežiš i lažeš da si kupio stan da te ne bi našli i uručili ti to rešenje, pitao je Đedović. To nije tvoja stvar, nisi ni ti njen otac ili majka, to između meni je na bele, rekao je Gagi. Po svemu sudeći, Gagi izbegava zakon i to znači da će uskoro biti uhapšen kako bi se nasilno, jer ne želi drugačije, rešio slučaj povodom Anabeline potražnje alimentacije.